As FM. Call me maybe u 7 sati 58 minuta vi slušate Uzbudilnik na As FM-u, a Milinović će nam sad reći šta smo pripremili za naredni sat. A u narednom satu ćemo imati jedan ovako povrćni blog, gde ćemo se pozabaviti lošim krompirom kojim uvozimo. Zatim ćemo vidjeti kako se u Grčkoj povrće deli ljudima. Kako se otimaju koji se to krompir radi, da. Malo ćemo se baviti neurologijom, tamnim stranama mozga i pogledat ćemo naravno nove detalje o nekrofiliji u Švedskoj. Svakog radnog dana od 7 do 10 uz Budilnik, jutarnji program sa Mlađom i Daškom, samo na radiju ASFM. Justin Timberlake i Like I Love You. U 8 sati 5 minuta vi slušate uz Budilnik na ASFM. Ulazimo u drugi nekobni sat naše emisije, vreme da se nešto žvakne. Što mi, mlade, ne gledamo češće o RTV ujutru? Ima tu svašta se vidi češće. Ne, da vreba i vedra. I vedra grl je vedra. Moj, jesu. Vedra grl možemo slobodno. Aj prvo mi nešto sažvaćemo. Aj sažvaćemo, ne mogu na prazan stomak da slinim. Pa evo dobro sažvaći, pa tek onda ispljuni. Žvakanje pozitivno utiče na rad mozga, kaže naučnici. Naučnici sa univerziteta u Zgepčetu. Ne, šalim se, ni žvakanje sa Radničkog univerziteta u Radničkoj. Kaže, žvakanje žvakaće gume pozitivno utiče na desni i na levi i na mozak. A može da poveća i budnost za 10%. Jeste. Naučnici su tvrdili da kada žvaćete poboljšavate protok krvi do mozga. To je jedna vrsta gimnastike, je li tako? Vilična gimnastika. Vilična gimnastika, bez problema. Ja sam primetio da, recimo, svi oni ljudi koji treba da rade nešto gde treba da se ono kao jako dobro koncentrišeš. Naprimjer, ako treba dugo da voziš. Da, bolje da imaš nešto da ti daje ritam u životu, a žvakanje žvake to može da bude. Da? Da, skroz u ritmu je dobra fora. Zamisli život u ritmu žvakanja za place. žvaćeš. Recimo, ja sam gledao film sa Tom Berengerom, Snajperista. Gde on stavlja, on žvaku isto. Dobro to da ga održava budnim. To je da, onda ovi, ko još žvaće žvaku, ovi ti turski kamionđije? Dosta njih, da. Zašto oni žvaću? Žvaću. Posle ti njima žvaću. Onda ovim žvaću, žvaću im na kraćkoj petlji. Kad se oni umre od žvakanja. Ne možeš se ja put, on daleko je ti taj Istanbul, Nürnberg, to je dolička ruta. Kaže, podeljene su mišljenje o tome da li je žvakanje žvakaće gume dobro ili loše. Novi naučni dokazi kažu da su žvake zapravo dobre za mozak, ne možeš da veruješ. Ja s meni non stop razredno izbaci žvaku, a ja pokušavam da se koncentrišem, da uradim ovaj pismeni još dobro. Još zavisi koje su, znaš, ima i ove što te trgnu, reko se sećaš šok žvaka, recimo. Šok žvaka. Šok žvake, one su ti, ja mislim, savršene za mozak. Šok žvaka stvarno je bila kisela kao smrt. To je za šokiranje bilo. Mi, hrabri frajeri ovako, u koje ja svakako spadam, smo dokazivali smo svoje frajerstvo time što ne bismo zagrizli da izađe slatki sirup, pošto znaš da on izniveliše to. Aha. E, mi ozbiljni frajeri, onako ja, mi bolji, jači frajeri 7B, da? Smo stavljali šok žvaku i lizali je dok kisela ne umremo. I znaš kako ti bilo, gledaš u oči i kažeš... Koja je tebi omiljena žvaka bila kad si bio klijent? Kad sam bio klijent, softi. Softi je bila su. Jesi nekad imao testi se da staviš svih 5 komada usta? Pa šta, znaš da softi mislim, ima 5 velikih onih komada? Da, 5 kocki. Pa mislim da to ne veliki. Može da stane u normalno usta ljudska. E, gar, ja sam mogao. Cijelo pakovanje usta staviš? Cijelo pakovanje softi, a još je ostalo za krem bananicu mesta. Čoveče Božije, pa kako si to uspevao? Pa zato što sam trenirao. Stavi 5 softi je usta, pa koliko to balon, to znači šta duš balon možda odletiš s njima. Ne, čoveč. Ali to je jedan šećerni udar, ne možda reći. A kaži mi, jesi više volao od kole ili od jagode? Ja ne znam, ti si sad mene toliko, mislim da si više volao od jagode, ali ti si mene sad toliko zbunio ovih 5 sa 5 softi ustima, da ja, moj to još uvijek ne može da obuhvati. Aha, pa znači, 5 softi je usta, to je prvo ovako, šećerni udar. Šećerni udar, apsolutno, znači... Posle toga, ja ne mogu zamisliti... Posle toga ti udari po novčaniku ako si dijete. Dobro, to moraš da štediš. Softi žvaku ti kupi neko. A, kupi ti neko, ali onda moraš da rastigneš na ceo dan 5 komada. Kako, čoveče, ti si imao vilice kao australijski piton, onda mislim. Svaka ti čast, kako si to mogao žvaći? Pa, kako nisam mogao. Što je čist kaučuk, čoveče, to kad se napravi unutra. Ne, stvarno je znaš koje se meni su jako bile dobre? Bondi. Volao sam one bondi. Šta je bondi, čekaj? Bondi su bili onako kao dugme, pa polu nekako kockasto zaobljene, šta ja znam, ne znam kako da objasnim. Pa sve su kockasto zaobljene. Ali su zanimljive bondi, bile, jer su unutra imale neki sirup sladak, to je kao devoječka duša. Tako ti šok žvaka, ona je kisela. A unutra kad zagriziš i iscuri taj sirup, ne možeš da veruješ, onako skroz ti nekako tu, ne. Ako po bradi ide, pa ti se dobro spušta. Ti se nekako klizin iz brada. Pa ne brez brada, da. A ja sam volio, čekaj, setim, bili su Čunga Lunga. Mo, Čunga Lunga. Čunga Lunga, imali, dobili smo jednom, ja i brat celu kutiju. To je prva kusur žvaka.
Čunga Lunga su bile dobre zbog sličice. To je proizvodila koja je sličice? Sličice bile bez veze. Ja sam obožavao sličice. Sličice bila bez veze, onaj lik što se gnjavi s balonom, niti je samolepljiva, niti je preslikač, totalno smeće. A u trenucima nedostatka televizijskog programa i bilo čega, to je meni bio jedini bioskop, jeste, tako da sam volao. Ti, brate, uzmete četiri sličice i brzo vrtite pa se mislite da crtate. Gledamo, gledamo, ja sam stvarno volao Čunga Lunga, ne znam zašto, skroz je bio. Nije Socko, Čunga Lunga, sad ću ustati. A Bazoka je bila odlična. Bazoka je bila super. I to ova jagoda je bila sjajna, s limunom nisam toliko volao, ali ako mi ponude i za mufte, ovaj, nisam odbijao. Apsolutno. Ona je vadila plombe, boga mi Bazoka je znala da izvadi plombu. Kogod je namestio, Bazoka će izvaditi. Ali dobro, znaš šta, dobrog plombova da nije bilo na tržištu dok turska fabrika Kent nije preuzela primat. A oni cigle kop. Turska fabrika Kent od kad se pojavila tamo negde s početkom krize, znači od kad su iz naših života otišli Slovenci sa Kolinskom i ovi Hrvati sa, ne znaš gde su tamo pravili žvaka, uglavnom stigli su Turci da ih zamene i ponudili su svoje više nego jeftine. I sad evo već 500 godina smo po turskim žvakama. Već 500 godina, 20 godina smo po turskim žvakama, to su te Kent žvake, pa se ako se sećaš recimo... Ali nijedna druga žvaka ne košta dinara, njihova košta, tako da to je bio razvoj tog kusur žvaka tržišta, gde su najbolje žvake bile ovako, Taz Devri, što na turskom znači kamenko, kremenko, onda Minti, gde sam se upoznao prvi put sa turskim celebritima. A sa automobilima unutra? A to je bila žvaka Kent Turbo. O, svaka čast. To je Kent Turbo i pomenuo bih još žvake Alf, koje su bile tursko-nemačkog porekla. Koje ovaj... I zubari ne preporučuju. Koje sam još žvake jako voleo, one Marvel superheroje, oni su bile onako valjkaste, izgledao su kao bomboni, ovdje si dobijao sličice Marvelovih superheroje koje si lepio na jedan listić album. I niko, ali niko nije imao trojku, trojka je bio logo Amazing Spider-Man. I ja sam jedan slušao ovu priču iz tragične ispovesti života. Falila mi je ta da pošaljem, jer kad pošalješ popolj album dobiješ gumenu figuricu tih nekog superheroja. Dobiješ gumenu figuricu Turčina. Da, nije bio turska žvaka, ovo je bila neka zapadnjačka. Opa. I sad taj Amazing Spider-Man logo je svima falio. I ja nisam mogao da verujem kako te možeš nigde se nabavi. I jednom sećam se sam ušao, trčao sam, bila kiša, i utrčim u autobus i onako okrenem se, znaš kao kad možeš staviti samo kod vrata. Kad ono zalepljena tamo. Kad ono za kantu za smeće na autobuskoj stanici zalepljena trojka Amazing Spider-Man. Iz kina? Pa nisam otišao, sam bio sam u busu koji je krenuo. Aj joj. Koje su vaše omiljene žvake? Koje su vaše omiljene žvake? 066-100-200. Moja omiljena ova Orbit za decu, što ima 5 komada velike listići. Od kad su se pojavili te takozvane zdrave žvake, ja sam se povukao. Nije zdravo, bre, ovo je za decu. Znaš kako lepo miriši, kao Bazoka. Nema šećera tu, prijatelj. Koja je vama omiljena? Ajmo, 066-100-200. Anything could happen. Dobro jutro, uz Budilnik. Svakog radnog dana, od 7 do 10. Uz Budilnik. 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 Samo na radiju ASFM. Will Young i Jelsi u 8 sati 14 minuta vi slušate Uz Budilnik na ASFM-u, a dva softija na izlasku iz Indije prema Staroj Pazovi slikaju ili slikaju. Da, to je servisna informacija, a mi da obiđemo žvake, žvake mog detinjstva, za slatkoćom želja da me mine. Ali se nekad dobro žvakalo baš, također. Ide ovako, dva glasa za Bazoku. Bazoka, Bazoka Joe. Bazoka, crne žvake. Crne žvake, šta su vampir žvake? Ne znam koje su vampir. Vampir žvake. Onda žvazbuka, sećamo se, žvazbuke bila u tubi. Žvazbuka i žvazbuka u tubi. Prvo su bile pre žvazbuke u tubi, bila da se kupi cijela azbuka. Onako onim, kao bombone su bile pakovane, na svako je bilo po jedno slovo. I onda kao tako učiš. Dobra fora tog žvazbuka, baš bi mogli da to paraćinka, paraćin. Paraćin, ja, da, zašto sam mislio da je ovaj... Fabrika stakla to radila. Da, ja sam mislio da se mesto zove Kaparaćin. A zašto? Da se fabrika zove Paraćin. Paraćin iz Kaparaćina, razumiš? Dakle, još jednom informacija sa druma, dva softija na izlasku iz Indije prema Staroj Pazovi slikali ili slikaju. Vodite računa, kad ako žvaćete, da se ne zažvaćete, pa projurite suviše brzo pored njih, mogli bi da vas kazne. Jesi ti sećaš tih krtsko žvaka? Krtsko žvaka, ja se sećam naziva, ali ne mogu, nema šanse da sad oblika. Kako jesu krtko žvake... Nisu bile okrugle one. Jesu krtko žvake bile one loptice. Ja mislim da jesu. Znaš, ono to se kupovalo, bile je mono i stereo. Znaš kako je bilo, setio sam se. Mono i stereo štap, one je onako. A oni bi... S aluminijumom. E, aluminijumski ti izbiješ. Svaka ima svoje ležište. Kao lekovi. Kao lekovi, to su bile. Jesu to bila krtko? Ja mislim da jesu. Znači u raznim bojama i lepo ti ofarba jezik uvek. A onda evo moj čovek ili moja žena, Orbit za decu, ali klasik ne ona jagode. Orbit nije žvaka, Orbit je... Orbit za decu je jako dobar jer je ultra sladak i prepun arome i možeš cediti iz njega tu aromu jako dugo. Ja to ništa odmah ne znam. Ja samo priznajem žvake gde je bilo šećera. Znači, ovo je sve novo doba, ovo je new school, ja samo old school priznajem. Moram ti reći da je najsličniji ukus Bazoki je zapravo taj Orbit za djecu. Moguće. Jako slično. E, a sećaš žvaka Steamoral koji su igrale jedno leto? Steamoral, pojavio se bio Orbit,
to kad su kao žvake bez šećera, pa je bilo kao kako to može, i onda kao žvači žvaku umjesto pranja zuba, i to je počelo onda, znaš. Da. To i danas dosta ljudi dosta kod nas ljudi fura. Dosta to fura, taj fazon kod nas. Ali Stimorol, on je jadan, pojavio se, igrao jedno leto, mislim to bio neki domaći, ono Pink pokušaj da se napravi Orbit domaći. Orpa, dobro, ali bio jeftiniji, sećam se da bio jeftiniji od Orbita. Čekaj, bili su nekad Baltazar žvake u metalnoj kutiji, da li si ti toga sećaš? Sećam. Bili su i sa nalepnicama što tko ovaj, kako su se zvale te? A, to su Pinki. Ne, nisu Pinki. Nije, nešto kao Pinki. Bile su... da su bile one pliva žvake što su se kupovale ovaj, u one kao cigarete žvake. Mm-hmm. Sa slončićem, put oko svijeta su bile žvake. Ne, i znam to da unutra... ti ne sjećaš, bio si jako mali. Žvake put oko svijeta, unutra bila sličica ili iz filma, da. Ili neka... Ja nikad nisam mogao kasnije, te sam vidio tako zalepljene. Znaš da to ljudi po vikendicama, po ormanima i frižiderima su lepili i po kotlićima, vodokotlićima. Ja nikad nisam mogao da skontam koja je zapravo tema tog albuma. Tog tih sličica. To su bile... Nekad je tako znao da bude gepard, nekad poznata glumica, nekad ono, ne znam, Gibraltar, nekad da. Skijanje, nekad ono... Znaš, nikad nisam mogao skontati šta je tema, ono, tako bez veze slike, ono. Kaže, ce žvaka je bila toliko kisela da namigneš na rođenu mamu. Jeste. Kaže, kad nije bilo dovoljno para, žvakali su se žvake u obliku cigare, da si njih mogu kupiti na komad. Mm-hmm. Da. Često se, jo, jeste, nisu se mogli lepo oljuštiti, pa bi onda jeo s papirom zajedno. S papirom se, ja, koliko sam samo ja puta... Ali bila je tehnika, da uzmiš ovako malo, pa ih onako valjaš, vrljaš. Da vrsiš, ako nisu bile u roku, kad se zalepi taj papir za njih, pa to je ono ko ikonu da skideš sa zidova. Evo ti jedna koleginica po inteligenciji. Kao klinka, ja sam pokušala svih 5 softi žvaka strpati usta, ali žvakanje nije išlo. A vi što ti kažem? Išlo je, veruj mi. Cediš, onda nisu, cediš. Kažete, nisu svi ljudi anakonde. Vadiš slatko, cediš, ne žvaćeš odmah, nego prvo da izvučeš sav sok, e onda kreneš u žvakanje. To je taj tehnika takozvana. Ne znam, meni su stvarno ove djetinjstvo obeležile te lepe slovenačke kolinske žvake, pa onda i pliva. Kažete, onda su našli Turci. Ja sam kao klinac naletao na nalepnicama na veš mašini. Različite tih nekih koji su mi zaobišle ili sam bio toliko mali da samo sam ih gledao u kutiji, ali nisam još žvakao. Meni su te pliva te što ti si rekao, znači put oko sveta. Put oko sveta je bilo 100% sa nekim slončetom na njoj, na kutiji, ali znaš šta mi je bilo super, što su bile pakovane kao cigarete. Pa da! I onda otvoriš i vadiš i tu je negde. I bude 10 komada i sad ide ta sličica iza, a sličica je totalni ono abstrakcija neka. Naravno. Mislim, uvijek ima nešto, ali ne znaš šta je zajedničko za sve te sličice. A sećaš Alf žvaka? Alf žvaka ne. Alf žvake su imale samolepljive sličice iz serije Alf. A Cimet žvake, jo, Cimet se sećam. Pa čekaj, onda one bre, kako su se zvale, Kolois. Brooklyn. Kolois je bio kao do SFRJ varijanta ovih Wrigley's. Da. Wrigley's, to su one spare mint, što su bezobrazni zvali sperma mint. Da. I onda smo se svi smeli, bio je double, bio onaj... Double bubble, sećaš double bubble. Dobro, to je druga, ali ovi su bili su double mint, spare mint, juicy fruit i još neki, ne mogu da se setim. Uglavnom, posle je došao double bubble, da. Sećaš reklame, bump, pa bump, pa bump, double bubble, double bubble, double bubble, o bravo, car, da. A danas... Onda se primjenja, rant, tarant, podiže se za jedan stepen. Znaš kako to ne moraš da vjeruješ. A danas, znači, danas smo spali na te ove zdrave žvake, jel da? Furaju se, sve su bez šećera, sve mogu da odmene pranje zuba, navodno. Regulišu BH vrednost BH vrednost u ustima. BH vrednost, ako se najeste belog luka. Morate onda regulisati tu BH vrednost u pomoć tih airwaves. Pa onda ima one neke, vidio sam žvake, čovječe, koštuju skoro 200 dinara neke. One crne. To su one što izađe mali čovjek pa ti očisti tepih, na jeziku. Znam. Ne, ima ovaj, to je neka, da li su, ne znam, jako su dobro, svaka individualno upakovana u svetlucavo, onako aluminijumski, plavi, izgleda kao automena, ono da žvačiš automena. Svaka ima da je neki fluorescentni plavi, individualni omotač. Da? I znam da je bila neka kao kampanja reklamna kad su se pojavila kao kakav je osjećaj kad žvačeš te žvake. Pa jedan lik napisao, osjećaj da sam za ove pare mogu da...